Povodom nacionalne manifestacije Dečija nedelja koja se održava od 6. do 12. oktobra, Policijska uprava Pančevo je organizovala druženje sa našim najmlađim sugrađanima. Prikazat ćemo im deo opreme koje koristimo u svakodnevnom radu kao i vozila. Na ovaj način hoćemo da sklonimo stereotipe da deca treba da se plaše policije i želimo da približimo naše najmlađe i da ujedno ih pozovemo da u buduće budu naše kolege. Kad porastem, da budem policajac. Zašto? Zato što oni su dobri i svi ih vole. Superheroji spašavaju svet, policajci oteraju zlikovca. Organizovali smo im jedno kratko, ali lepo druženje i nadamo se da ćemo ostati dugo u sećanju.